Dobroveče. Gledate emisiju Glasno i jasno. Ja sam Snežana Đorđević. Večeras ćemo se podsjetiti 25. maja, dana kada se obeležavao Titov rođendan, ali i dan mladosti. U tome će mi pomoći moji večerašnji gosti, gospodin Joška Broz, narodni poslanik. Drug, evo da naglasimo, Joška, i dalje ste drug, da. Joška Broz, narodni poslanik i Titov unuk i gospodin Žika Gojković, predsjednik Pokreta obnove Kraljevine Srbije. Dobar dan i dobar večer, hvala vam što ste došli. Dobar večer. Dakle, morat ću da promenim ovo i da vas oslovljavam kao druže. Zbog čega i se, gospodine druže Broz, osjećate i dalje tako? Da, eto, zato što sam nekad bio gospodin, kad sam mogao da putujem po celu svetu sa crvenim pasošom, da me niko ne zaustavlja, kad sam se školovao besplatno, kad smo se lečili besplatno, kad smo bili četvrta vojna sila, kad smo bili najbezbednija zemlja u svetu, tad smo bili gospodin. A šta smo sad? Zovemo se samo gospodom, a videli smo kakva je gospoda i u parlamentu, i na ulici, i svuda ostalo. Ovih dana se dosta govorilo o tome šta se dešava u parlamentu, pa da napravimo neku retrospektivu šta je na vas ostavilo najveći utisak, pošto imamo mnogo promjena, a onda ćemo da nastavimo o tom periodu. Da li je sad to bilo, da li je bio za vas sigurno dobar period, a kakav je vaš utisak o tom periodu kada smo živjeli u Titovo vreme? Pa, doduše, nisam ni ja baš tako mlad. Ja imam 46 godina i mogu da se setim tog vremena, kao naravno još malo dete, ali kao neko ko je slušao od svojih očeva, dedova, majki, kako se živelo, ali kako se živelo i pre Tita, mogao sam da stvorim neku sliku i da kažem da imam neku vrstu procene kako je to bilo i za vreme Kraljevine, a kako je posto bilo, nemoj da bih ja rekao za vreme Tita, već da kažemo za vreme komunizma. Vi delite tako period, tako na period Kraljevine, na period komunizma. Da li smatrate da je to nešto negativno kada kažete na period komunizma, u kom smislu? Pa naravno, ja smatram da je najveće zlo zadesilo Srbiju sa pojavom komunizma. Prosto komunizam i fašizam su jedna ista politička kultura. I to su nepobitne činjenice. Ako hoćete da gledate da li Srbiju posle Drugog svetskog rata, da li da gledate stravične zločine u Rusiji ili svuda gde se komunizam pojavljivao. I epilog svih tih događaja je gotovo identičan. Ostrašćenost u obračunu sa neistomišljenicima, ubistva, progoni, otimanje imovine, svi oni koji su se proglašavali za proletarijatom, koji su se proglašavali sebe za velikim komunistima, a koliko znam, komunizam je da svi budemo jednaki, da delimo. Velika većina njih je, ne mogu da kažem naravno svi, ali odmah pohrlila, uvile na dedinju, odmah se pokušala ponašati autokratski, onako kako ni najveći kraljevi. Iako im je bilo dobro, ako se vi sećate tog perioda bezbrižnog detinjstva, zašto onda kažete da je bio loš period u odnosu na onaj prethodni? Pa, ili se ja nisam dobro izrazio, ili me niste dobro razumeli. Čak mislim da nisam ni rekao da sam dobro živeo. U svakom slučaju, bezbrižno detinjstvo zato što nije bilo ratova. I to, naravno, kao neko ko je sa 18 godina bio u tom nesrećnom ratu, mogu da kažem da je period pre tog rata sigurno bio bezbrižniji u odnosu na sve ono što nam je došlo 90. godina, pa ajde da budemo iskreni i posle 90. godina. Od početka više stranačija. Mislim da kada mogu da napravim neku retrospektivu gledajući svoje roditelje, jeste da su živeli bolje u tom periodu, ali su živeli bolje zato što su vredno radili i zato što su vredno učili i završili najviše škole, pogotovo majka. Upravo zato što nije bila član Saveza komunista, ni ona ni otac teško su napredovali, a pogotovo ona nije mogla da dobije, pošto je čerka i od predratom kulaka nije mogla čak ni da se zaposli dok nije specijalizaciju, recimo, završila. I mi sad kada tu poređujemo ta vremena, mi možemo reći svakako da su ta vremena bolja u odnosu 90. godine, kada ste imali silne ratove, kada ste imali progon ljudi, ubistva, jedan bratoubilački rat,
možemo slobodno reći, brate, ubilački rat u toj jednoj Jugoslaviji gde je veštačko stvarano bratstvo i jedinstvo koje je jednostavno moralo pući. Ne samo što je to ono veštačko stvarano i što je moralo pući, nego jednostavno se nije ispričana prava istina šta se desilo u Srbiji za vreme i Drugog svetskog rata, ali i posle Drugog svetskog rata. I ono što je najvažnije, nije ispričana istina o zločinima prema srpskom narodu. I zato su nam se ti zločini i ti ratovi ponovili. I sada je vrlo lako reći da mi jesmo mogli putovati, bili svuda poštovani. Pa bili smo za vreme Kraljevine svuda poštovani. Naša ekonomija bila četvrta u Evropi. Imaćemo prilike o tome, naravno, da razgovaramo. Znači, sve je bolje nego biti u ratu. Ali i taj komunizam nije samo bio od 45. godine pa do 90. godine. Zašto se desilo i raspalo sve to? Zbog ostataka komunizma, upravo zbog toga. I ljudi i komunista koji su vodili i prouzrokovali te ratove 90-ih godina. 90-ih, ali pre toga, znači, sa iste strane, Kraljevina. I sa, oprostite što vam padam reč, i sa muslimanske strane, i sa hrvatske strane, i sa naše strane. Sve su to deca komunizma. Znamo da je napredovao i kada je osnažen taj komunistički pokret od partizana pa nadalje. Drug Broz to mnogo bolje zna. Vi to strastveno branite i dan danas. Taj komunistički period Jugoslavije? Prvo da kažem da to nije bio komunizam, to je bio još neka vrsta socijalizma. Mi nikad nismo dočekali, niti je jedna zemlja u svetu dočekala. Ali kako je bila komunistička partija postojala tada? Pa postojala, međutim, mi smo čudan narod. Ja ne mogu da shvatim da mi smo imali tada 2 miliona članova Saveza komunista, posle 2 miliona članova SPS-a, posle 2 miliona članova DOS-a, pa posle 2 miliona članova SNS-a, znači to je mentalitet našeg naroda. Naravno da je bilo grešaka, ja nikad ne branim neke delove istorije koja je bila, ali na nama je da sada pokušamo te greške da ispravimo, da ih ne ponavljamo i da napravimo neko nacionalno pomirenje. Jer prepucavati se po onom pitanju je glupo. Nema više živih ni tih starih komunista, ni tih starih četnika, niti stari ovih, niti stari od... Međutim, nekome ne odgovara da mi živimo u nekom miru. I tačno je ovo da su svi ti koji su bili pre komunisti doveli do ovoga što je i ratova i svega, jer svi su želili da budu Tito. Svi su imitirali Tita, počevši od Tuđmana koji je nosio belu njegovu uniformu, počevši od Slobe Miloševića koji je pio viski i pušio cigaru, počevši od, šta ja znam, svih ovih rukovodioca. I to je dovelo do svega ovoga što je na kraj krajeva i dovelo do raspada Jugoslavije i do... Jer svako hoće da bude gazda u svom selu, a baš ga briga za komšiju. To je najgora stvar koja nam se dogodila. Ali Tito je bio, iako je bio gazda, bio je dobar u smislu građani su bolje živeli i drugi su bolje živeli, čini mi se. Sad, da li iza toga je stajalo to neko zaduživanje, gledali smo mnogo i filmova dokumentarnih. Mnogo se priča o zaduživanju, što nije istina. Mi smo odlaskom njegovim u bolnicu dugovali 11,5 milijardi dolara. Nakon njegovog odlaska u bolnicu, Veselin Đuranović je, kao novi predsjednik vlade, zadužio još za 8 miliona dolara. To je opet manje nego što, 10 puta manje nego što danas bilo koja republika duguje. Drugo, da nije došlo od te bolesti, on je to mogao sve da reši za jednu noć. Da ode, šta znam, u ove zemlje i da kaže ti kupi 1000 traktora, ti kupi 10 aviona, ti kupi 100 ovih Fijata, ovo ono, i da se to reši za jednu noć. Međutim, to je sve, nekome nije odgovaralo, početak razbijanja Jugoslavije počeo 1974. godine. I njegova... A kojim postupcima? Pa ne, to je on, ja sam njega pitao posle prve operacije u Ljubljani, rekao šta, koja je tvoja najveća politička greška? Kaže što nisam stavio veto na ustavi 74. godine, ali to je početak, napravili smo od jedne komunističke partije, osam od jedne republike, osam, znači sve smo napravili da se Jugoslavija razbije, to je početak razbijanja. Pa rekao, što nisi stavio veto? Pa kaže, ja kao demokrata nisam teo da idem protiv većine. Znao sam to. Smatrao je sebe demokratom. Da. Ali on nije teo da potpiše taj ustav. On ga nije potpisao. Njega su potpisali Kiro Gligorov i Mika Špilja. Znači, bio je protiv toga i to nam se kasnije i obilo o glavu. Onda je pokušaj taj sa tim predsjedništvom. Međutim, to više nije bilo ljudi koji su
izašli iz rata, koji su se borili, došli su mlađi ljudi koji su, nažalost, pod uticajem Zapada doveli do svega ovoga, jer Zapad je već unapred počeo da priprema raspad Jugoslavije i sve to. Znači, samom njegovom smrću Zapad je odjedan put ukinuo bilo kakve privilegije Jugoslavije. I mi nismo mogli da dobijemo nijednu kašiku iz inostranstva ako ne platimo ono što smo pre toga naručili. A uvek je bilo naručimo novo, platimo staro, naručimo novo. Znači, trebalo je platiti staro i platiti unapred novo. Jedini ko je tu prema toj Jugoslaviji ispao fer je bio Gadafi, koji nam je davo naftu na odloženo plaćanje. I to je do pre 5-6 godina bilo. Ne znam da li ste gledali jedan dokumentarni film gde je prikazano kako je Tito uspeo da prevari Amerikance tako što je slao naše naučnike da budu u nekim astronomskim jedinicama, u smislu da idu u svemir, da istražuju i tako dalje. Šta mislite o tome i da li smo na osnovu toga dobijali novac? Pa mi smo dobijali novac, on je znao kako sa svima. On je umeo da nađe neku ravnotežu iz istoka i zapada i onda je tu, onda je osnovani su nesvrstani, a to je 2/3 čovečanstva i on je mogao tu polako da pliva, što kažu. I to je uspeo, međutim, kasnije političari su gledali samo svoje interese i to je upropastilo i ovo. Koliko jedna ideologija može tako dugo da živi? I to je pitanje. Ideologija bez rata. Nije bitna ideologija tu, nego je bitno da nije bilo rata. To je najbitnije. Tolike godine u Srbiji nije bilo rata. Znači, to što je bilo kao neko bratstvo i jedinstvo, pokazalo se sad. To bratstvo, jedinstvo, dokle je došlo. Međutim, narodi su opet, ja nikad nisam verovao da će posle ovih ratova 90. i 98. i ovo biti toliko pomirenja među ljudima koji su izgubili svoje, ali vidim da smo mi narod koji ume da prašta, ne zaboravlja, ali ume da prašta kao narod. Političari su drugo, ja političari. Svi smo mi naivno verovali u to bratstvo i jedinstvo, ne znam vi, pošto sve želite da obnovite kraljevinu Srbije, pokret vaš je aktivan. Da. Pa, mi smo informirani i složio bi se sa mojim kolegom, poslanikom, gospodinom Grozom, da potpuno se slažemo da je nama neophodno nacionalno pomirenje. Toliki su izazovi pred nama, toliko to je težak taj teret koji vučemo iz prošlosti, da je nama neophodno nacionalno pomirenje. Ali nacionalno pomirenje koje mora biti zasnovano na istini. Znači, da se zna tačno šta je bilo, šta se radilo u prošlosti, kako je srpski narod, dobro ste rekli, mi smo čudan narod. Mi smo narod koji je izabrao predsednika, čoveka koji je u ratu pre toga se borio na strani protiv Srbije. To su nepobitne činjenice. Mi smo narod koji je takvog čoveka izabrao za predsednika. Pazite, ja sad ne govorim o njegovim sposobnostima i o ovome što ste vi rekli. Ja tu mogu da se složim, što je gospodin Broz rekao, sa mnogim stvarima. Da je to bio jedan spretan čovek, sposoban, da je znao jako dobro da Srbiju pozicionira u to vreme. Da popravi imidž ne Srbije, nego Jugoslavije, naravno. Ali u svemu tome Srbija je stalno gubila. Srbija kao prvo... Mislite srpski narod. Srpski narod. Srpski narod i Srbija. Ako hoćemo da gledamo i sa ekonomske strane, pogledajte sva najuspešnija preduzeća, kako su sistematski iseljena iz Srbije u Sloveniju i Hrvatsku. I onda kažemo kao Slovenija već bila jedna. Pa ko može biti nego onaj ko je u to vreme bio ne broj jedan, nego ko je bio neverovatan autoritet. Spomenuli ste 1974. godinu, kada je na neki način, kako kažete, počeo raspad Jugoslavije. Ja mislim da je taj raspad počeo mnogo ranije, upravo iz razloga kada je nastavljen bratoubilački rat posle 1945. godine, gde su izginuli mnogi ljudi samo zato što su drugačije mislili i što su bili monarhisti i, nažalost, što su imali, gde im je otimana dedovina, samo je komisija ova poslednja koja je radila i koja je predvodio Srđan Cvetković popisala preko 60.000 žrtava imenom i prezimenom. To nije mala stvar. Većina njih su iz Beograda. Gde su oni pogubljeni? To postoje na stotine stratišta. Nažalost, samo u Boljevcu je otkopano. Imamo ovdje u Lisičijem potoku za koji se borimo da se podigne spomenik. Jer znamo šta se sve tu dešavalo. Znamo čak imena ljudi koji su, da su uglavnom bili najumniji ljudi. Vratio bih se, toliko ima puno toga reći koliko smo u stvari fabrikovane su laži
ne bi li se zadržao neki privid ne nacionalnog jedinstva, nego nekog bratstva jedinstva koje nikad nije moglo da zaživi. Nažalost, čak ni za vreme kraljevine, iako su je stvoreno iz najboljih namera, mi smo čak i za vreme kraljevine preuzeli dugove Hrvatske i Slovenije. Srbija je tada više nego dobro stajala. Jedan naš dinar je stajao, vredeo kao švajcarski franak. Izgrađeno je najviše pruga za vreme kraljevine. Ali opet se vraćam na ono, svi ti komunistički vođe, ne samo kod nas, ili kako god hoćete da ih nazovete socijalistički, ili mene, za mene je to nekako isto, bar ono što smo imali mi prilike da vidimo, svi oni žele da svrgnu monarha i kralja, a onda kad dođu na vlast ponašaju se neverovatno autokratski, iznad svih načela ne demokratije, nego ljudskog dostojanstva je. Tako je i 1974. godine, pre nedelju dana, mislim, na prilike u ovo vreme, i izglasano da će ovaj, teo sam ne Slobodan Milošević, ali nije daleko od istine, ali Josip Broz doživotni predsednik Jugoslavije. Šta vam to kazuje? Svi to žele koji su na vlasti da budu doživotni. Pa zašto onda? Vidite u svete, evo to nije ništa novo. Ako već žele, pa mi imamo 8 vekova monarhiju koju je narod izabrao. Ako nije ona od Boga donešena, kao to kako neki pokušavaju u nekim drugim zemljama. Morate da priznate da je Tito bio lider, da je bio... Ja sam malo pre rekao, ja pogotovo biram reči državnik, uz dužno poštovanje prema godinama gospodina Broza. I jako ću paziti svaku reč. I osim činjenica koje su nepobitne, i verujte da bi bio još mnogo oštriji da je neko malo mlađi ovde u otprilike mojih godina. Znači, svi oni su se ponašali kao, ne kao monarsi, nego kao najveće autokrate, gde su narod posmatrali samo kroz prizmu nečega što treba da donosi upravo prihod i razne privilegije ljudima koje se nalaze na tim pozicijama. Oni su jednoga grupa klinaca, proletera je prilikom oslobađanja Beograda čuvenog Vojvodu Bojovića išutirala iz svoje vile, iz kuće na Dedinju, ubili ga nogama, toliko su ga tukli da su ga pretukli i ubili nogama. Je to cena proletarijata koje smo mi trebali da živimo? Je li taj bratoubilački rat koji smo imali posle toga i za vreme Drugog svetskog rata morao da se desi? Naravno da nije morao da se desi. Mi smo mogli kao zemlja da budemo još prosperitetniji. Pazite, kad mi govorimo o nekim lepim vremenama, to su sve vremena gde se ljudi sećaju sa setom zato što se porede sa godinama koje su došle, koje su takođe proizvod komunističkog nasleđa i ratova. Ali mislim da mi se selektivno sećamo tog perioda. Naravno, ali sećate se 80. godina i nestašica struje, pa bonova za benzin. To su sve cehovi koji su se plaćali, ako hoćete krediti ili kako god, jednog lošeg upravljanja, jednog lošeg odnosa na prvom mestu prema srpskom narodu, ali i prema svima onima koji su činili u tom momentu Jugoslaviju. Druže Broz, ili kako već, gospodine Broz, šta se kasnije dešavalo? Vi ste bili ovako aktivni i tada, a i sada ste aktivni. Da li može da se vrati neko to vreme? Teško je u ovakvim uslovima i s ovakvim narodom ne može ništa se postigne. Ali ne mislite da malo da Srbija dobija ipak... Kolega je potpuno u pravu što kaže, bilo je raznih tih upada, ali to su radili pojedinci, to je mentalitet našeg naroda. Dao sam ti da budeš seoski starešina, ti odmajde o svoji vilu, neću i ovo ono. Dobro, verovatno su postavili razlike između bogatih i siromašnih i onda kada su tako došli... Dozvolite mi samo minute, dva, izvinite, neću dugo. Za vreme kraljevine postoji jako jedna dobra, gospodin Cvetković, ponovo ću ga predstaviti i izreklamirati, napravio je jako dobro prilog ili kako god da kažem u ime naroda, gde je napravio jedan sjajan retrospektivu događaja i za vreme kraljevine i za vreme komunizma, pa sve do danas, kako se obračunavalo sa neistomišljenicima. Samo sam to hteo da vam kažem, da sam morao da reagujem. Znači, takvih događaja, osvete, oduzimanja imovine, osvete prema onima koji ne misle kao i vi, ostrašćenost prema političkim protivnicima, je bilo uvek. Ali komunizam je napravio sistem od toga.
sistemski je uništavao ljude. Samo u 6 meseci, krajem 44. početkom 45. godine. A šta hoćete da kažete? Da je komunizam jedan diktatorski bio tačno, sistem? I ne samo diktatorski sistem, nego koji je trebao jednostavno da uništi sve ono što je bilo misleće u ovoj zemlji, što je bilo napredno, što je bilo kvalitetno. Ne mislim samo na intelektualce, mislim od kulaka pa do visokih intelektualaca, profesora, glumaca. Pazite, eliminisani su glumci, ja vas molim da pogledate U ime naroda, pa ćete videti jako dobro gde ljudi koji su to radili, potpisivali te presude U ime UDBA, jednostavno nije im, život im nije dao mira pred kraj života i oni su sami svedočili o tome i govorili kako su ubijali ljude jednostavno na osnovu onoga što ih je neko potkazao ili rekao ili što mu se nije svideo. I to je bio klasičan pokazatelj jednog sistema kako je trebalo da se zatre trag svima onima koji su drugačiji. Mi i dan danas imamo to nasleđe gde postoji veliki strah kada se govori o monarhiji, o povratku monarhije. Zašto imamo taj strah od monarhije? Pa sad vam kažem, u nekoliko meseci je ubijeno 100.000 ljudi koji su drugačije mislili. A pomislite onda samo kako su te porodice posle živele svo to vreme, koje nisu otišle u dijasporu, nego koje su ostali ovde da žive. Koliko je taj strah ušao u kosti ljudima, kako su im se useljavali u kuće, dovodili ko zna odakle ljudi useljavali, oduzimala im se imovina koja je bila njihova imovina, koju su oni sticali sa kolena na koleno od svojih predaka. Ali da se podsjetimo tog perioda pre rata, Drugog svjetskog rata, šta se desilo sa monarhijom? Evo vidite kako se sve to raspalo u momentu kada su Nemci krenuli i kada je nacizam rastao. Pa nije se raspala monarhija, raspala se upravo ta, da kažem, na neki način... Zašto? O tada nisu bili čvrsti? Veštačka tvorevina Jugoslavija koja je sa dobrim namerama pokušala da bude stvorena. Ali naravno, Slovenci, pogotovo Hrvati i jedan deo muslimana u to vreme je odmah prišao nacistima i mislim da je epilog svima poznat. Samo onaj ko to ne želi da zna, njima je jasno. I normalno je da se jugoslovenska vojska tada našla u rasulu. Ali pogledajte ko je stao na čelo te vojske. Opet srpski narod, Draža Mihajlović, ja ne kažem, tu je bilo i muslimana i slovenaca, pa čak i koji Hrvat, Italijana. To je bila jugoslovenska vojska u otetvenju, znači regularna jedinica našeg naroda. Ja poštujem, naravno, da mi smo imali dva antifašistička pokreta i da to treba da budemo ponosni. Jedno su partizani, a drugo je komunistički sistem koji je iskoristio partizansku borbu za... Jesu i oni bili svesni tada u to vreme? Ali evo, samo još jedna činjenica, nepobitna. Pogledajte, evo, možete to da vidite gde god hoćete. Nažalost, tek sada se promalja malo ta istina i postoje istoričari koji se ozbiljno bave istraživanjem, koji su dokazali da ni jedan grad nije oslobođen od strane partizana, već od strane četnika, sve do dolaska Crvene armije. I onda dolazi... Kako vi, što vi kažete? Mislim, ovo je već priča za malu deku. A pazite, samo još nešto da vam kažem, a to se vrlo lako može proveriti. Volimo da gledamo otpisane i razne filmove koje su naravno fabrikovane, čak su neki napravljeni tako na istorijskim činjenicama vezanim za ljude koji su bili pripadnici jugoslovenske vojske u otadžbini, kao što je priča o Valteru i filmu Valter brani Sarajevo, koji nema veze sa komunistom, taj čovek koji je bio u Beogradu, komunisti, za svo vreme nacističkog bitisanja ovde, ni jednog jedinog Nemca nisu ubili. To imate u podacima iz komunističke istorije. Mislim da je ovo propaganda ovih novih političara koji hoće da iskrenu istoriju, ali ne možemo mi da pričamo o tome. Treba pogledati malo slike Dražinih ljudi gde kolju svoje prijatelje Srbe sa kamama. Pa onda izjavljuju posle da nisu imali dovoljno municije pa su morali da kolju. Pa onda sve to, ja ne kažem da je Draža ikoga ubio, ali da su njegovi pravili zlodela, to je tačno. Drugo, nije tačno da nije nijedan grad oslobođen bez četnika. Nijedan. Nijedan, recite kada i koji? Užice. Jeste, jedino Užice. I posle izgubljeno. Nemoj da počnem da nabrajam po redu. Molim vas, evo ja prihvatam grešku. Užice je bilo, ba to nemojte. Šta ma nema? A kako je Beograd? Ušla je ruska armija i oslobodila Beograd. Iz obzira ko je ušao, ali nisu četnici bili prisutni. Ja vam govorim o svim ostalim gradovima. A Beograd u metak jedan komunisti nisu ispali. Ko kaže?
Pa nemojte. Dajte mi vašu istoriju, ja vašu istoriju neću da diskutujem ili ispod poniženja meni, da slušam takve bljuvotine koje nisu istine. Ja vas razumem, jeste otrovani. To je vama u krvi. Vama je to u krvi da pričate neistinu, ne bi li narod shvatio. Ja pričam istinu koju sam čuo od svojih roditelja, jer sam od njih preživeo. Ja znam što su moji roditelji preživeli. Gde su vaši roditelji školovali? Koji mi je platio školovanje? Ko je vama platio školovanje? Platio sam sam. Ko? Sam sam plaćao, nažalost, u isto vreme i radio. Samo znate šta, to najlakše izokrenuti činjenice. Takvi zločini kakvi su komunisti radili prema svome narodu, takvi zločini nije. Pritom i pitanje danas koje imam, naravno ratovi su najveće zlo. I sa jedne i sa druge strane postoje zločini. Ali niko nije sistemski uništavao svoj narod i svoje ljude kao što su to uradili komunisti i onda im posle toga u nekoliko navrata oduzimali imovinu koju još ni dan danas ne možemo da im vratimo restituciju. To je druga stvar, ali dobro, kao ja kažem da treba restitucija, možemo... da restitucija treba da postoji. Restitucija je, radi svoj posao, međutim tu ima malo problema. Oni koji su nekada dobili pare za nešto, sad opet traže da dobiju pare za to. Tu je problem. Drugo, mnogo šta je prodato umeđu vremenu, što su ljudi platili iz svojih džepova i uložili u to, sad to treba ili država da nadoknadi, ili... No. Ali ne mogu da shvatim da mi pravimo restituciju za nemačke Deutschere u Vojvodini. Ja smatram da to treba dobije naš domaći seljak. To je klasična demagogija koju priča. Ajde recite jednog nemačkog folzora. Dobro, to su u pitanju nacionalne manjine koje žive ovde i ne možemo sada da pravimo... Pritom postoji more tih ljudi koji su poubijani i proterani kao heroji koji nikakve veze nisu imali u ratu, nego su ljudi koji su starosedeoci, čije su koreni mnogo dublji nego vaši koreni u tim. I sad vi kažete treba dati našem seljaku. To je klasična demagogija. Ja to mogu da kažem uvek da bi pridobio jeftine političke glasove. Kako? A kome smo dali Vojvodinu? Recite, pa kome smo dali Vojvodinu? Pa Srbima. Vojvodina je srpska, nego čija je. Ko je? I uvek Srbija. I ko je naseljen u Vojvodinu? Srbi iz drugih republika koji nisu imali šta da jedu. Pa dobro, ali šta je trebalo... I šta sad treba? Neko da ima 100 hektara, a da ovaj nema ni 2 hektara. Pa čekajte, a taj neki koji imao 100 hektara, ali ne znam baš koliko ih, da ih takvih bilo puno. Jer taj 100 hektara neko njemu dao, jer mu je Tito dao, pa može da mu uzme. Pa uzve isto ko što i ovi danas uzimaju 100 hektara za vreme kralja. Kome uzimaju? Ovi danas uzimaju za vreme kralja, pa misli da vratimo vinu kralja. Pošto vaš pokret obnove Kraljevine Srbije, kakve vi imate stavove i zašto se zalažete, evo da bude jasno našim gledalcima. Dakle, za koju kraljevinu? Za onu monarhiju da se vrati, za koji period? Ustavno parlamentarnu monarhiju, mislim, naravno, naš centar, onaj iz kojeg crpimo svu snagu, energiju, istorijsku snagu, je upravo 20. vek. Pa činjenice govore svojom, ja sam samo rekao deo toga. Srbija je bila najuspešnija, bila je četvrta ekonomija u Evropi, bili smo kao vojska neprikosnoveni, imali smo kralja Petra koji je bio poštovan svuda u svetu iz Prvog svetskog rata, Velikog rata, izašao kao veliki pobednik koji je bio uvek u prvim redovima i sa svojom vojskom uvek radio sve što i svaki drugi vojnik. Imali smo ubedljivo najjače saveznike koje smo sve pogubili pod komunistima. Došli smo do toga da smo na kraju 20. veka postali jedina zemlja koja je bombardovana posle Drugog svetskog rata. Jel mislite da bi to uradili Srbiji da je bila kraljevina? Nikada ne bi uradili. Znači, mi govorimo o konkretnim stvarima, ali i o nekim drugim stvarima. Srbiji je neophodan, evo vidite, mi danas ne možemo da se dogovorimo oko ključnih stvari, upravo je zato monarh potreban Srbiji. Jedan domaćin koji neće imati apsolutno nikakvo pravo, osim da pokuša da pomiri posvađane strane i da zajedno sa najvažnijim političkim faktorima odredi kakav je put Srbiji neophodan. I kada se dogovorimo i kažemo, evo pre ove emisije smo imali jedan jako lep razgovor, smo vodili o tome kako se ponašaju Hrvati, kako Albanci, pa dajte da naučimo nešto od tih ljudi. Ne mogu nam biti krivi jedni i drugi i treći, ali ajde da naučimo kako se... Da optužujemo jedni i drugi, nećemo moći ali molim vas, dozvolite mi da završim. Najlakše je ovako... Ja bolje da idem nego da ću... Najlakše je ovako da mi spotičete i da kažete... I da mi kažete... Pa ne, morate malo da birate reči. Neću da biram reči. Toliko godina imate. Znači, mi se zalažemo naravno za nacionalno pomirenje, ali pogledajte kako se ponašaju
te zemlje u okruženju, čim imaju neki problem sa strane, oni se drže zajedno. Možemo mi i komunisti i svi zajedno i drugi i da kažemo, ljudi, evo ova zemlja ide u ovom smeru, ovo je jedini način, koliko znam, vi ste uz, trebalo bi da možemo. Vi ste uz SPS koji podržava evropski put. O monarhiji. Znači, zašto bi mi sad u ovom trenutku govorili o tome? Znači sad treba neko da govori o monarhiji, pa ćemo govoriti mi. Hajde, pa Španija je vratila monarhiju. Koji monarh? A koji monarh da dođe? Ali ovaj što ne zna srpski da govori. Vaš deda je znao srpski. Znao je. Jeste. Bolje od ovoga koji živi tu. Ali nažalost, mogu je da zna koliko hoće. A drugo, po crkvenom kanonu, ovaj nikad ne može da bude monar. Sve što je dobro za srpski. On jedino po crkvenom kanonu može da raspravlja i da greguje sa crkvenim. Nemojte vi o crkvi pričati, molim vas. A ja sam pričao s njegovim ljudima koji su mi to rekli. Prvo što ste uradili u kapelu, ste uveli ovce i pucali u glavu. Nećemo sad. U glavu na frezu. Zato smo više crkava obnovili od 45. do 80. nego svi ovi posljednji. Možda ste obnovili popove i one koje ste poubijali, da ne kažem mnogo ružnije reči, šta ste radili. Evo, da pričamo šta bismo mogli dalje. Jer to je ogromna šteta. Samo je štetu proizvodio komunistički sistem. Kako vi predlog imate kuda treba da budemo pričali šta je bilo. Dogod ne budemo pričali kako ćemo dalje, nikad se nećemo složiti, jer ne možemo da se složimo. Istina je lekovita, morate da naučite to već jednome. Prihvatite istinu. Evo šta možemo dalje da uradimo. Istinu? Ja hoću da prihvatim istinu. Zajedno sedite u skupštini. Ali ne istinu. To nikad ne mogu da prihvatim. Istinu da je komunizam gotovo isti kao i fašizam. To morate da prihvatite. Pa to je za vas, monarhiste, jer ste pobegli iz zemlje i odneli zlato i da ste mogli i vilu na Dedinju bi odneli, nego niste mogli. Od koga je Tito nasledio sve ove vile i bogatstvo koje je imao i koje sad vi po novinama potražujete i kažete ne znaju. Ko traže? Pa vi ste rekli, sami u medijima pričate kako su ga opljačkali, ili tako? Da. Pa gde je to bogatstvo? Od koga je to nasledio? Molim vas, recite mi. Kako, koga je nasledio? Od Austro-Ugarske, gde se borio protiv srpskog naroda, je li tu nasledio to bogatstvo? Dobro, čini se da je Srbija devastirana već neko vreme, ali da se nešto ipak dešava na sceni i da Srbija napreduje. Evo, čuli smo i na samitu u Sofiji da idemo dalje. Gde idemo dalje? Da Srbiju želi u Evropsku uniju, da će nas primiti, da hoćemo to. Evo, šta mislite vi o tome? Pa vi ste u vlasti. Kakva Evropska unija? Kakva Evropska unija? Dobro, vi ste apsolutno protiv toga. Prvo i prvo. Pa normalno da sam protiv toga. Šta mi dobijamo s Evropskom unijom? A šta biste hteli? Kako biste hteli uređenje Srbije? Pa ja ću da vam kažem nešto. Evropska unija je propast za Srbiju. Pa vi ste u vlasti. Pa koja ide ka Evropskom putu. Ali sam ja jedinka u odnosu na on. Ali jedna stvar postoji. Svi ovi stranci što su došli u Srbiju nisu došli zato što vole Srbiju, nego zato što odavde mogu da izvoze bez ovih svih dažbina na istok. A onog trenutka, kad uđemo u Evropsku uniju, kad počnu za sve jednaki uslovi, pa nije niko lud iz inostranstva kupi proizvod iz Srbije, nego će iz svog mesta, jer svi oni imaju fabrike tamo, koji imaju daleko više radnika i koji daleko više proizvode. I sad se pojavljaju majice Benetton na ruskom tržištu, Made in Srbija. Ko je proizvao tamo? Onaj jedan radnik što je dole u Nišu. A šta, kako biste uređenje želeli za Srbiju? Jedno nezavisno uređenje koje bi dovelo do nekog mira, koje bi dovelo do nečega da se jedan puta svesno svi pomirimo i da krenemo da razmišljamo kako ćemo da razvijemo privredu. Mi smo hranili celu Evropu. Na Hrvatsku, na okruženje, sa kim da se pomirimo? Na okruženje je teško imati utjecaj, ali bar u Srbiji, da razvijemo ono što smo imali nekada. A ne da prodajemo strancima koliko godina, evo, koliko ima, četvrta godina kako su Arapi uzeli za staklenike u Vojvodini zemlju. Od Karađorđeva, od ovih mesta tamo. Niko još nije jedan našao zabotu. Koro. Šta je onda dalje da pričam? Dobro, vi ste protiv tih stranih investicija u Srbiji. A kako mislite da Srbija napreduje? Evo, vi ste u vlasti. Šta predlažete u skupštini? Ja mislim prvo da Srbija treba svojim resursima da se okrene. A ne da neko nama komanduje da li smemo da proizvodimo paradajz, da li smemo da proizvodimo luk, nego moramo da kupujemo. Ko nam komanduje, nemojte, molim vas. Pa ko nam komanduje da li smemo da proizvodimo paradajz? Kako ko nam komanduje? Pa nemojte. Oni koji nas sabljevaju sa semenom, koji nam daju đubre od semena. Zašto mi ne napravimo, dole bacaju na tone u ovom leskovačkom kraju, na tone i tone paprike, tone i tone krastavaca, tone i tone paradajza, mjesto da napravimo fabriku kečapa.
Mislim da napravimo neku takvu fabriku. Mnogo fabrika je bilo promašaja. Ali ne možemo mi da pričamo da to ide bolje. Mi smo u ono vreme imali 4 radnika na 1 penzionera, a danas imamo 1:1. Dogod ne budemo imali 4 radnika na 1 penzionera, ova zemlja ne može da napreduje, da se ne lažemo. Mi zatvaramo fabrike sa po 6-7 hiljada radnika, otvaramo sa... A po vama kako žive penzioneri? Kako žive penzioneri? Pa penzioneri su spasili ovu državu. Da ne propadne od demokrata. Penzioneri su spasili ono što su sve ovi uništili pre. Pogotovo na kojem, sa boračkim penzijama, ani dana borbe, kakvih je toliko oko ih. Dobro, to veze ima. Ja nisam bio u borbi, pa su mi uzeli penziju. I koliko je takvih ljudi? Da su vam smanjili penziju? Ko? Jeste dobili boračku penziju? Odakle boračku penziju? Ne, pitam vas sad. Dakle, a nisam. Ste, a ne, ali znam, ali koliko ima takvih koji su poza cele svoje porodice podobili boračke penzije? Ima ih i od vaših, i od četnika, i od svih koji su dobili boračke penzije. Ima, ima, ja ću vam reći da ima. Kako vi danas doživljavate četnike? Da li imate tu neku prema njima otklon ili kako? Kada kažete četnici, nekako to baš... Nemam. Imate jak neki... Da budemo načisto nikog. Ja nikog ne mrzim, ja samo znam da... Nešto valja, nešto ne valja. Na kraj krajeva ja sam i nudio neko pomirenje, u stvari ne ja, nego pokojni Vuk Bojović, direktor Zoološkog vrta, koji je moj kućni prijatelj, ja njegov. On je sa te druge strane, znači cela porodica moj ste. On je nudio da napravimo neko nacionalno pomirenje, da pokuša da spojimo Voju Mihajlovića i mene u selu Ba. Ja sam rekao ne u selu Ba, nego u ovome drugom, gde su se Tito i Draža sastali. I ja sam pristao na to. Druga strana nije pristala. Zašto nije pristala druga strana? Pa ja ne mogu da govorim u ime Voja Mihajlović, ali znate šta, niti gospodin Broz, niti Voja Mihajlović, koji je divan čovek, nemaju tu u sebi snagu da oni sad odluče da se napravi nacionalno pomirenje. Ja vam i dalje kažem, nacionalno pomirenje mora da se zasniva na istini, da bismo imali budućnost koju zaslužujemo, da nam se ponovo ne vrati ovakav rat. Evo samo pričate, nikad neće biti nacionalno pomirenje u Srbiji. Samo ta priča o četnicima. Broz je napravio četnike, tako je takvu priču, četnicima, kao paradigmu ustašama i drugim nacističkim pokretima, molim vas dozvolite mi, da bi relativizovao zločine ustaša. Znači, s jedne strane da budu ustaše, sa druge četnici. Pazite, četnici, jugoslovenska vojska u otadžbini. Znači, vojska koja je... vojska koja je bila aktivna vojska države u kojoj se vodio rat. Partizani su bili u to vreme paravojna formacija. Hvala Bogu imali smo 2 antifašistička pokreta, nažalost, koja su posle bila usmerena jednih protiv drugih, koje je usmerila ideologija. Ali četnici nikad nisu bili, niti će biti isto kao ustaše. To su bili ljudi koji su branili svoj narod. I svuda je bilo, naravno, u svakom ratu, nažalost, ima velikih incidenata. Što nas brane kad nas ne odbrane. Pa, nažalost, kako ste nas vi odbranili i komunistička partija i Staljin i kako smo po tom dogovoru tih stranaka pripali komunističkim ideologijama i Titu, mislim da je, neću da kažem neku težu reč, ali bolje da smo ratovali možda još duže pa pokušali nekako drugačije da rešimo svoje probleme. Ovako nestajemo polako, ali sigurno svake godine po 30.000 ljudi je manje u državi. Pogotovo smo nestajali za vreme komunizma, jer tad se ubijani su ljudi na najgore moguće načine. Čitave jedna plejada ubica poput Arkana i tih svih su služili da bi se likvidirala naša dijaspora, pogotovo srpska. Imali su tu zadovoljstvo da uvijek šalju Srbe na Srbe. Pa setite se samo Kašikovića kako su njega i njegovu ćerkicu sa 50 uboda nožem likvidirali. E, to je radila komunistička udba i služba koju vi zastupate i ideologija koju zastupate. To je ona mračna strana o kojoj se ne priča. Ali moramo o tome ispričati. Moraju ti ljudi svoju satisfakciju koje su izgubili porodice da imaju, da li će to biti preko rehabilitacije, da li će biti preko restitucije. Ali na neki način tim ljudima moramo omogućiti da bar znaju gde su im ostaci, gde su im kosti od svojih roditelja koji su poubijani na najgori mogući način. To je u redu, ali ta vaša priča je sad dokaz koliko ovaj narod nema poverenja u vas. Kako ste prošli na beogradskim izborima? Koliko ste imali? Jeste imali 1%? Samo da vas pitam. Evo, odgovorit ću. Koliko ste imali? Da odgovorim. Mi smo formirani pre 8 meseci. A vidjet ćete vrlo brzo koliko ćemo imati. Ko?
Vrlo brzo. Pa s ovakvim predstavnicima u medijima nećete imati ništa. Vrlo brzo ćete videti koliko ćemo imati. Ama baš. Ja bih sad mogao samo jednom misiju da vam pričam koliko odbora imamo, a u vašoj partiji to da ne govorim. Evo, idemo sada na reklame pa se vraćamo u studio da završimo Glasno i jasno. Kopernikus kablovska i internet. Jedina kablovska sa svim kanalima. Kopernikus kablovski sistem. Život nije samo ono što vidite na sceni. Život čine istinski prijatelji. Oni sa kojima delimo sve, koje nosimo u srcu i koji nas bezrezervno vole. Kao i trenuci kada zajedno uživamo u fantastičnom ukusu popodnevne kafe. Moj savršen dan uz dobro jutro kafu. Uštedi uz Kopernikus fiksnu bez pretplate, uz više besplatnih minuta, besplatan prenos tvog broja i telefon bez dodatne naknade. Postani deo kuće dobrih veza. Pozovi 011-21-777-20. Vaš Kopernikus. www.kopernikus.rs. Na samo kilometar od Kalemegdanske tvrđave, smešten u srcu Beograda, Hotel Prag sa 4 zvezdice nudi usluge na visokom nivou. Raspolaže sa 71 sobom i 11 apartmana, kao i sa 3 moderno opremljene konferencijske sale različitih kapaciteta i 2 poslovne kancelarije, a nudi i mogućnost iznajmljivanja restorana za proslave. Hotel Prag. Idealan izbor za sve vrste događaja. Kopernikus kablovski sistem. Sport. Serije. Filmovi. Acrtači. Svi crtači. Utra. Mili utra. Baš svi. Baš sve. Od sportskih kanala. I arene. I sport klubovi. Svi domaći. RTS, B92, Prva, Studio B, KCN. Kompletan Pinkov paket. Preko 60 kanala osnovne ponude. Analogno platiš. Digitalno gratis. Samo na vašoj Kopernikus kablovskoj mreži. Kopernikus kablovski sistem, kablovski i internet provider, digitalna i analogna kablovska televizija, brz i pouzdan internet, IP telefonija, Kopernikus kablovska televizija. Novo OTT Kopernikus. U najkvalitetnijem digitalnom formatu slike uživajte u sportskim kanalima, pratite ceo Pink paket, neverovatan filmski program. Slušajte radio stanice iz Srbije i svih zemalja okruženja. Kopernikus, OTT, vaša televizija za poneti. Ponesi TV sa sobom. Gde god da si, u kući dobrih veza. Za svakog člana porodice na 3 mobilna uređaja. Pozovi 011-21-777-20. Vaš Kopernikus. www.kopernikus.rs. Kopernikus kablovska i internet. Jedina kablovska sa svim kanalima. Kopernikus kablovski sistem. Vraćamo se u studiju, gledate Glasno i jasno. U studiju su gospodin ili drug Joška Broz, narodni poslanik i Tito Vunuk i gospodin Žika Gojković, predsjednik pokreta obnove Kraljevine Srbije. Moje sledeće pitanje je koliko bi koštala monarhija Srbiju i koliko košta predsjednik? A da li bi mnogo bilo skupo da imamo monarhe? Kako uopšte može da se ostvari ponovo monarhije?
nemojte se ljutiti, ali već onako znam redosled tih pitanja koje onako treba da degradiraju monarhiju. Pa evo, rekao sam vam i malo pre, ali ponovit ću je... Pričali smo malo pre da je to onako priča, arhaično i nemoguće da se vrati. Jedni predsjednički izbori koštaju kao 30 godina održavanja dvora. To nije tačno. Pa vi vidite. Vi ste poslanik, možete da proverite. Proverio sam, zato i kažete. Koliko bi koštalo? Koje? Mnogo manje nego što vam kaže. Ali monar bi koštao svakog građanina ove zemlje. I one siromašne, i one bogate. Što bi da koštao? Samo mu vratite njegovu imovinu i ništa više čovek ne traži. Pa koju je njegovu imovinu? Njegovu, onu dedovinu. Pa neka vrati on zlato što je izneo napolje. Zlato što je izneo. Ono što su komunisti opljačkali, to mislim. Kojeg? Ono što komunisti... Ne, nego što je kralj Petar odneo. A što je primao? Šta je odno i koliko je odno? Apanažu do 56. godine država uplaćala. Znate li kako je on živa i gde je živa? Znate da je živao 5-6 godina u Africi? Da, pa. Da se potucao tamo, da nije smeo niko da mu priđe. A šta? Da nije imao novaca, nego su jedva preživljavali i oni... Do 56. je primao apanažu od SFRJ. Pa dobro, kad nije imao boračku penziju, mora je čovjek nešto da primi. Valjda 8 vekova je naslednik nečega što traje 8 vekova. Pa da je naslednik onoga koji nosi smeće 8 vekova, valjda bi imao neko poštovanje prema njemu. Znači, pokušavate da degradirate... Kako je stekao taj beli dvor, da ga nije od plate napravio? I sve ove je kupio, vinograd i ovo sve. Pa isto koji i ovi danas, nemoj da se... E, to su pravo kao i ovi danas, ali ne kao i prestolonaslenik i ne kao kralj. On je to stekao svoje dedovine. Znate kako kažu građani, ali Tito je davao i narodu. Jest, hvala. Tako... Dao je... Jeste davao. A šta je bilo za vreme... Svima osim Srba. Za vreme monarhije. Za vreme monarhije. Ja sam vam rekao da ja ne gavim iluzije. Još kako i za vreme monarhije je bilo i korupcije, i kriminala, i... Ali uvek su Srbi bili nekako protiv. Evo, kako su završili Obrenović i jedni... Mi smo takav narod, to danas imate u svakodnevnom društvu gde kum se okrene na kuma, brat na brata. To je pitanje našeg naroda o kojem mi govorimo u istoriji. A to je mentalitet našeg naroda. Naravno, vi govorite sad u srednjem veku i u periodu koji, pogledajte samo Englesku, pogledajte mnoga druga razvijenija društva kao šta se dešavalo. Pogledajte Henry VIII, koliko je žena pobio i šta je radio. To su dinastije, to se dešavalo u to vreme. Ali nije bilo... Odlično i prošao, bar je bi ostao živ u glavu. Kralj Petar je bio simbol, kad govorimo i o jeziku. Kralj Petar nije baš najbolje govorio i sa francuskim naglaskom i sve, ali su ga svi poštovali i voleli, jer su znali da je čovjek koji stoji ispred svoje države, ispred svog naroda. Nikad se nije sakrivao, nikad nije komandova bio nazad, nikad nije stvarao lažnu istoriju, već je on učestvovao i kreirao pravu istoriju svoga naroda. Zato je bio poštovan, zato smo imali saveznike. I to što je i Draža odlikovan je pod uticajem svega onoga što je urađeno za vreme kraljevine, kako su se naše kraljevi ponašali i za vreme Prvog svetskog rata, ali i posle svoga prema svojim saveznicima. Kamo sreće da imamo sve te saveznike koje smo imali nekada, ih imamo danas. Nikada ne bismo bili bombardovani, bili bismo deo Evropske unije i ne bismo nikad dozvolili da nas ponižavaju, pogotovo oni koji su gori od nas. Pa mi smo bili onda Evropska unija. Ali najbolje je to Archibald Rice u onoj knjizi Kuda ideš Srbijo prikazio. Nikakve razlike nema između 25. i sada 95. i 2005. Mnogo čemu tačno. Je li tako? Ali to je pitanje našeg mentaliteta i naroda. A koji je taj srpski nacionalni interes? Evo, kako biste vi vratili taj ponos monarhijom kada biste doveli prestolonaslednika ili kako već, šta bi to bilo bolje za Srbiju? Ovo vi ste rekli to, ali šta bi bilo za građane? To ne možete objasniti u rečenici, ali mi povratkom monarhije kao prvo promenili smo sliku koja bi postojala u našoj zemlji, sam čin imena krunisanja. Osvetili bi se onima koji su njima napravili zlo i opet bi bilo isto kao što nekad bilo. Upravo je tu razlika između nas i vas. A nije tu razlika. Mi se nikad ne bi svetili. Isti ste kao i svi. Nikada se ne bi svetili. To je, nažalost, deo naše velike tragedije i svim svojim bićem i srcem se borim da do toga više ne dođe i da se stvarno iskreno borimo da dođe nacionalno pomirenje. Ja dolazim iz multietnične sredine. Tu smo sad do tog nacionalnog pomirenja o kome ste vi pričali, ali... Dozvolite mi, dolazim iz multietnične sredine i Sombora gde su jako se poštovala i prava svih naroda i narodnosti. I znam
kako treba da se ponašamo jedni prema drugima i ako to ne naučimo što je bilo u prošlosti, ako ne to ne pokušamo da sprovedemo sada, pitali ste me o monarhiji, ne dozvoljavate mi da završim. Znači, šta bi se za... Evo samo u jednoj rečenici. Niste mi dozvolili da onda ostanem nedorečen. Rečenica traje već 45 minuta. Ostanem nedorečen i onda na kraju kažete šta bi to donela monarhija. Kao prvo, donela bi bezbednost. Kome? Bezbednost državi, Francima ili Englezima? Bezbednost za strane investitore koji bi došli ovde i garantovano ljudska prava. On kao monark ne bi imao nikakvu korist od toga. Imala bi isključivo država, a on bi bio garant dogovora koje bi napravile političke partije koje bi ga u budućnosti sprovodile i razlikovala se po tome samo kako će stići do tog cilja. Opet bi imali više partijski sistem i opet bi bilo isto. Evo gospodin Broz. Pa neka više ne bi imali Tito koji je veći. Mi možemo da pričamo ko čuva prestolonaslednika nego sad. Šta ćemo mi da pričamo? Gde su monarhisti da ga oni čuvaju? O čemu mi pričamo? Isto kao i ovi drugi političari u Srbiji koji vode sa sobom po 10-15 specijalaca. Ja nigde ne idem sa pratnjom, niti sa obezbeđenjem, jer mi je duša čista, nisam je nigde isprljao. Narodni sam čovek koji želi dobro svom narodu. I njima isto koji su sa druge strane. Moji prijatelji su i Voja Šešelj i mnogi od ovih koji... On je komunista kao i vi. Bio. Dobro, oni koji su, to sam uvek govorio da je on, ja kažem tu televizijskim emisijama, ja to znam, najmlađi komunista u Bosni i Hercegovini. Pravi komunista Judbaš. I Vuk Drašković je bio komunista, bio u kabinetu Mike Špiljka, ja ga odatle znam, Mike Špiljak bio moj komšija. Znači, ali idemo na to da pokušamo nekako da se izmirimo, da zaboravimo, ne možemo da zaboravimo, ali da krenemo u neko nacionalno pomirenje gde bismo mogli svi zajedno da se dogovorimo oko ovoga i oko onoga. Mi u Srbiji ne možemo ništa da se dogovorimo. Ama baš ništa. Mi smo dozvolili da nam hladnjačari drže monopol u Evropi za voće i povrće. Nema privatne. Sve privatno smo dali. Dok je državno bilo, moglo se. To je sve sad prevara. Sve je prevara. A šta biste, vi biste ukinuli privatno vlasništvo? Ne, privatno vlasništvo. Ne to, nego kontrolu. Kontrolu nad poslovima u privredi. A mi ovde nemamo kontrolu. Kako možete privatnika da kontroliš? Da čovjek pa da radi kako hoće ako plaća poreze. Kako sad, znači hoćete kako opet, ne možeš, da kod 45. Možeš. Ljudima oduzimate imovinu i da vi kontrolišete nekog, znači tuđi kapital, a vi ćete da kontrolišete. Tako je. Kako to? A koju smo imovinu uzeli nego onima koji su ogrešili se ovaj sistem, ogrešili se od državu, bili na strani neprijatelja i plus toga oni koji su isto tako pokrali to od nekoga iz prošlosti. U dubini duše znate da to što pričate. Znam ja šta pričam. Vrlo dobro znam šta pričam. Mnogo više godina da bi znao mnoge stvari koje sam čuo. I većina onih koji su to prošli pa danas pričaju istinu zato što hoće da kad dođe dan da odu, da više ne budu, da bar ispričaju šta su sve radili svom narodu. Tako ćete i vidjeti. Dobro, ali čini mi se da se ipak svi sećamo tog nekog perioda iz Titovog vremena, nostalgično i pa evo selektivno, da. Da nam je bilo bolje. Šta biste vi rekli sad u odnosu na ovaj period? Ne znam. Prvo, šta će biti sa Srbijom? Nama je osnovni cilj da napravimo neku srednju klasu u Srbiji, da budemo načisto jasni. Mi sad nemamo srednju klasu u Srbiji, imamo ili super bogate, to je svega 10% i 90% super siromašni. Nestala nam je srednja klasa. Dogod je to tako, nama prosperiteta nema. Jer čovek koji nema šta da jede, koji nema za doručak, on mrzi ono komšiju kad ga vidi da ona jede nešto. I tako se stvorila mržnja. Tako se stvorila mržnja. Ljudi se zadužuju, gube glave, kriminalci napreduju jer daju pod kamatu, daju ovako, daju onako. Pa pogledajte vi, mi nemamo dana da se neko ne ubije ili nekog ne ubiju. To je samo zbog novca. Nije to. Drugo, ljubomora vlada u porodicama, pogotovo žene koje su se udale, nadale se za lepom životu, sad je odan put došlo siromaštvo. Ona gleda gde će da ode dalje, muž to dozna, ubije je, raspadaju se porodice, raspada se sistem, raspada se sve. Mi možemo da pričamo šta hoćemo, ali penzioneri su ojađeni u ovoj zemlji. Penzioneri su ojađeni, ja to znam. Ali ni mladi nemaju perspektivu. Ja imam 53 godine radnog staža, moja penzija je 30.000 dinara. Kako je moguće da vi kao Titov unuk imate tako 30.000 jeste, 30.000 penziju. Čak mi nisu priznali ni beneficirani radni staž. Pa možete nešto da uradite po tom pitanju? Ne mogu ja ništa, ja sam jedinka.
ja mogu samo da kažem šta je. Ali ja imam 30.000 dinara penzije. Ja godinu dana nisam, išao sam autobusom kao i svi građani. Nisam imao dana kad nisam imao šta da jedem. Imam čerku od 11 godina koju moram da izdržavam. Šta da radim? 11.000 plaćam alimentaciju. Poslanička plata. Ovo je sad drugčije. Ali ja još uvek grcam u dugovima koje sam u ono vreme napravio. I nisam imao ništa. Šta je moj deda ostavio porodici? Ama baš ništa. Ama baš ništa. Svi su nešto dobili. A zašto je to tako? A zašto je tako? Zato što je to njegov bio stil. Zato što je on rekao tako treba i to je bio kraj. On je rekao živi se od svog rada, ne od prezimena. Hvala mu na tome. Možda sam ja to i prebacivao nekada, ali mi nismo mogli da dobijemo ništa što druga deca nemaju. Naprimjer, moja sestra vidi na ulici deca kineskog ambasadora voze Rolls-Royce. E, deda, da mi kupiš Rolls-Royce. Imaju sva deca u ulici, pa ne samo deca kineskog, ne može. Vodio je računa o svemu. Ja u saobraćaj nesreći pušku koju mi je on dao kad sam počeo se bavim lovstvom još u 69. godine. I saobraćaj nesreći, pukla je puška. Ja kažem, rekao, daj mi neko drugo. A donesi onu. A rekao, ona je u delovima. Popravit ćemo je, pa ćemo staviti u muzej, a ti ćeš dobiti drugo. Tako se vodi država. I sve to ostavio narodu i državi. Ne postoji stvar koju je on dobio. Bilo u Dobanovačkom zabranu, istog trenutka, 79. dobio je ključe, on odmah dao admiralu Križin armiju. Kola, sva što je dobio, knjižite na jedan. Kako je mogo da dobije? Koje? Kako je mogo neko da dobije? Na osnovu čega da dobije? Predsjednik države. Ako nije zaradio. Znači, sad svaki predsjednik države koji dođe, pa evo vam odgovor na pitanje da li je monarhija jeftinija od republike. Znači, eto, tako se to radilo. Kako dođe predsjednik države, evo ti ovo, evo ti vila, evo ti kancelarija, evo ti... A vi zastupate da potomci monarha trebaju da imaju sve, a mi ne trebamo kao predsjednika države koji 35 godina bio, ne treba da imamo ništa. Ne, samo da im se vrati dedovina. Koje? Vratite im ono što im je oteto. U procesu restitucije smatrate da ne radi kako treba ili optužujete... Pa naravno, neću nikog da optužujem, ali inače taj zakon je manjkav po mnogo čemu, pogotovo po pitanju substitucije, to je napravljeno tako da bi se... država faktički obogatila u tom procesu. Možete i vi nešto potražiti na osnovu zakona o restituciji? Nemamo šta, on je sve preneo na državu. Šta mi da tražimo? Zgrada muzeja je poklonjena njemu, grad Beograd mu poklonio lično. Preneo na državu. Ono preneo na državu. Ništa nama kao porodice nije ostalo. I sada sud donosi... Njegova odluka je samostalna. I sud donosi odluku da niko ne može ništa da nasledi. A u dodeli ordenja koje je lično piše lepo, naslednici nasleđuju orden. Osim ovih šest koji su posle smrti dati i vraćeni nazad. Znači, to je po zakonu. Mi ni to ne možemo da dobijemo. Ne možemo da dobijemo jedne gaće, a ne nešto drugo. Eto. A monarhisti su mogli dobiju vilu na Dedinju i dobili... Nemojte vi sa monarhiste. Vi sedite sa Socijalističkom partijom Srbije koja je u vlasti non-stop. Koji država ta je? Koji država? Pa ne, nego ćemo da sedimo s vama. Pa ne, ali zašto ne kažete to njima? S kim vi sedite? S ovima što izazivaju građanski rat. Što se žalite, voditeljki, meni? Recite o vašim ljudima iz komunističke, iz SPS-a. Ja kažem. Dajte ljudi, vratite to. Ja kažem. Pa znači oni sede iz interesa, a neće da urade ono zašto se vi zalažete. Pa zašto onda tu sedite? A ko država... Znači onda nešto nije u redu sa vama. Ili ste za to, ili niste za to. Ako ste za to, onda nemojte onda sedite tamo i ćutite i prihvatite to i pljačkašku privatizaciju i sve živo. A ne ovde se borite za prava radnika, a oni s koji su s vama i oko vas bili opljačkali ovu državu. Dobro, ne može pojedinac da bude odgovoran za neku veliku pljačku o kojoj pričate. Pa govorim o sistemu i ljudima koji su vladili, ajde, možda ne toliko čak ni o SPS-u, ali ljudi koji su podržavali demokratsku stranku. Evo, građani se često i pitaju ko plaća održavanje dvora. Evo i to da... Pa ko će da plati dvor kad dvor nije njihov? Neka vrate dvor prestolonasledniku pa će onda plaći. Znači, dvor je društveno dobro. A prestolonaslednik ima novca da plaća i da održava. Ako mu vratite imovinu, on će pronaći način da plaća. Pa neka prvo plati ono što je dvor obnovljen posle rata, pa onda da raspravljamo o tome da će da se... Da plati još... A što vi lepo ne iselite? To su vaši prijatelji Nemci srušili. A što vi Tita ne iselite sa 25. maja? Ko je? Sa onoga tamo gde jeste. Pa iselite ga i sahranite ga tamo gde hoće, tako tamo i počiva ili već na nekom groblju gde mu je mesto,
a onda taj deo gospodinu Lešiću vratite, pošto mu je oduzeta ta imovina i taj deo, samo zato što su bili monarhisti. Znači, tako piše. Oduzimamo im imovinu zato što su monarhisti u presoli. Tamo je sada muzej, dolaze ljudi, stranci, strašno. Naročito iz regiona. Pa da čovjeku ne vratimo imovinu. Je, pa. Sutradan se i obeležava 25. maj. Od rođenja druga Tita, vi ste i 8. maja je on rođen, ali 25. maj se slavio kao dan mladosti. Ko zna kada je on rođen? Pa znam ja. Da. Ja znam bolje od vas. Izvinjam, malo sam se našao. Dobro, šta je poruka večeras? Pa da se ne svađamo, da se mirimo. Mislim da su ovakve emisije uvek izlišne, jer uvek dođe do nekih, ne kažem, konflikata. Kultura je iz moje, ja se nadam, bila iz njegove strane. Znači, međutim, ne trebaju nam neke te, to neka istoričari o tome raspravljaju, neka oni koji su za to zaduženi, a na nama je da pokušamo da napravimo nešto novo, da se udružimo da svi zajedno i da se borimo za ovaj narod u Srbiji, da ovaj narod bolje živi. Ja ne govorim o ovom 10%, ja govorim o ovih 90%. Da oni bolje žive. To je najvažnije, to je najvažnije. Srpski nacionalni interes. Druže, broz, morate znati da jednoumlja više nikad neće biti. I mi moramo da sučeljimo naša mišljenja. Mi ne moramo da se vređamo, ne moramo da se mrzimo, ne moramo da se likvidiramo kao što su predstavnici komunističke partije koje vi predstavljate danas likvidirali ljude. Dobro, to smo ispričali. Ali mi moramo da se nekako nađemo način kako ćemo zajedno živjeti, jer pripadamo istom narodu. Naćemo tako kako budemo ispričali istinu i zakopali rane. I zakopali sve rupe koje su iz prošlosti. Hvala vam puno na gostovanju i nadam se da se vidimo u nekoj drugoj emisiji Glasno i jasno. Hvala i vama, poštovani gledalci. Ostanite i dalje uz program televizije Kopernikus. Program televizije Kopernikus.